Pokida. Pokida. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u prvu epizodu ocenjivanja TikTokova. Moje ime je Anja Damjanović, poznatija sam kao Anja TKD. Moje ime je Damjanović Stradlinija, poznatija kao Anji brat. Ne. Strada TKD. I za danas smo spremili mnogo dobre klipove za vas, tako da... Ostanite sa nama. Girls can't never say no. Oh no, give it to me like you need it. I ljudi, mislim da je ovo Anjina oblast i da bi ona trebala da... Slažem se, iskreno, jedan od težih plesova na TikToku koje devojke i devojke ne uspeju da savladaju, ali da vidimo kako će to jedan od karasa. Kako se zove? Body roll. Rolly bud? Rolly bud. Rolly bud, ajmo rolly bud. Ajmo, idemo. 1, 2, 3, 4. Znači, 4 pokreta. 1, 2, 3. Idemo. A možda ako se udarim, bolje ću raditi. Da pokušamo drugi. Znači, ajde. Okrećeš se. Da. Ide ovo. Molim vas, vi ne onda... Ne, nemate pojma. Pustite to profesionalno. Ne znam, ovo kao na svazni žalic. Ajmo dalje. Idemo dalje, baci. Iskreno, prvi video ja ne bih komentarisala, srale, što bi ti rekao na taj video? Uf, mislim da se meni isprevrto želudac za 360 stepeni. Zbog nece, mislim se, ja realno ne mogu ono da gledam. Kako ono radi? Nemoj si bez obraza, on se dosta trudi, stvarno je ne mislim. Pa nije bitan trud, bitan je kvalitet. Znaš kako kažeš? Ajde, sam pokaži kako radi, oči ja dobro. Ideš ovo. Ajmo, 3, 2, 1. Ajmo. E to? Bravo, to je to, ubio trend. Mučim. Ubio si trend, iskreno. A ubijam trendove, šta da vam kažem. A u drugom, je vreme za drugi video. A drugi, šta drugi? U drugom videu kao dečaci, da kažem, prozivaju devojke kako se photoshopiraju. Mislim, kao stvarno, svaka devojka je uživo odavde, a naslikamo ovako. Pa evo, tako si i ti, Buki. Au, nema vez. Ajmo, idemo dalje, ne, pretrao sam. Kako ne pokušavajte kod kuće, danas prankujem Vuka da sam napumpala usta. Radila sam usta, ti se sviđa. Si normalna, šta je to? Radila sam usta. Šta je to? Pa usta sam radila. Ti sva nisi normalna. Pa sad kuće doma. A šta, dođi. Šta, pogledaj. Dođi. Pogledaj šta vidiš, pa si normalna. Pa šta fali? A? Šta fali? Si ozbiljna, šta je bro? Pa radila sam usta. Stvarno nemam problem ni sa kim. Ali znaš što ja nisam kriva što sam ja najlepša i najbolje i najpopularnije, što koleginice lude na pomen mog imena. Ja se njima, šta radim? Izvinim. Svaka si gost vraća tela, sviđa mi se svaki deo tvog tela. Znam da bolje od tebe nema, tebi ne smetaju moja krivična dela. Lepo slatka si ko straća tela, sviđa mi se svaki deo tvog tela, znaš da bolje od tebe nema. Iskreno, prvi video kao što ste videli jeste namešteno, normalno sve na TikToku je namešteno, sve je sluma. A slatki su, sladake pare, iskreno, oni su baš onako slatki na TikToku. I oni su i za YouTube nešto vajda, kao nemam pojma. Da. Hoćemo da prokomentarišemo video. Sada, kako bi ti odreagovao, na primjer, ti devojka tako dođe sa napom punim ustima? Pa mislim da mi posle toga ne bi baš i bila devojka. Šalim se, iskreno, to je meni okej, ako žena želi nešto menja na sebi, je bi ti neka nešto menjala? Naravno, pa menjala bih iskreno za svoj izgled, lepotu. A kako bi reagovala da ti dečko dođe sa napom punim ustima? Idemo na drugi video. Da, da ih zignoriš, ajde. Komentarišemo drugi video koji je Jelena Krleuša. Podsećamo na tebe malo. Podsećamo na mene, to su bliznaci u horoskopu i morala sam taj video da izdvojim jer bukvalno to sam ja. Da, ti si takva kao u društvu, ja sam najbolja, najjača u stvari. I treći video, ja ne znam zašto vi prozivate Milija za njegovo pevanje, kako biste vi pevali da...
nema, mislim se, realno ljudi, da se mi nešto skapiramo. Evo, moje mišljenje je da autotune je danas dosta zastupljen i tako da svi pevači danas pevaju. To je marketinška pesma, nije kao ranije, kao ono, kad krene Zdravko Čolić, pa ti živiš u oblacima, ma, razumete? To je bilo staro pevanje, sad je novo. A to je ti sad Milijev devo. Straće tela. To je to. Idemo dalje. Prošlo, kupljeno. Dalje. Dalje. What color was the baby shirt, bro? What color was the baby shirt? What color was it? What color was the baby's shirt? Don't go back. She like me. Molly rocks in my green tea. Je namenjen kao da proverite vašeg dečka da li će videti koja je boja bebine majice. Strahinja, koja je boja bebine majice? Inače, da bebina da majica je bila boje narandžaste, kao džubreta. I si gledao u majicu? Jesam gledao. Dobro, ajde ljudi, da se ne lažemo. Svako prvo pogleda u kvalitet. Mislim se na Helanke, to kak je materijal, normalna stvar. Svi su pali taj test. Da, nažalost, i moj tata. Ajmo dalje. Drugi video si ti izdvojio, ja ne znam zašto, meni se ta devojka ne dopada, ono kao... Nas. Ljudi, da se mi ne lažemo, to je san svakog muškarca da zaigra PS ili FIFA, barem jednu partiju sa onom devojkom. Mislim se, realno, ni da bi bili fokusirani na igru, ali dobro, ajde, svako bi igrao sa njom PS. U trećem videu je prikazan dečko, na primjer, da li bi ti tako devojci dozvolio da šta? Upravlja tobom pa ti da baciš novčanik, tako? Ne, kako, kad sam ja bio papučar, bože moj. Dobro, ja sam, ajde, priznajem. Taj video je inače jedan od najviralnijih. Tako da, idemo na sledeći viralni video. Iskreno, moramo samo malo budemo ozbiljniji, pošto je ovo prvi video jedan od emotivnijih videa, iskreno. Meni je bio tužan. Realno, onakvi devojka samo ima u bajkama, kao on je slep, ona ga vodi, mislim, sve to je lepo, ali su malo grimove bajke, razumete, ono, dete 5 godina. Ne postoji danas takva devojka. Mislim se, moja devojka, ja dobio temperaturu 39, ona samo poruka, raskidamo strahinje, doviđenje. Znaš, tako su devojke danas. A ostala dva videa su neverne devojke, si na... Nije neverno što je neverno, mislim se, devojke imaju morala, samo je skinula malo da se eksponira, nije ništa malo loše. Malo se pokaže, pa kao... Pa da, meni je to okej, ako devojka ima šta da pokaže, onda sasvim stojim. Pa ti pokazuješ, realno, lepa si. Realno, da, ajde. Ajde, idemo dalje. Idemo dalje. Sljedeći video bio? Sljedeći video, pa isto je ta neverna devojka u pitanju. A da, ona se, da, dobro. Svi smo videli video, dobar, idemo na dalje, mislim se, slični su. Drugi video je jako viralan na ovoj našoj platformi. Ja ga mislim. Ljudi, ovaj drugi video je klasičan ja kad odem do prodavnice, pa kad ubacujem gumene bombone, čokolade, tata kad vidi račun, samo rade... Tako, proveravaju reakcije ljudi kako... Koliko me tupu kod toga. Da, kako bi odreagovali da im stavi kako namirnice i sad... A drugi video ćemo... Ne, prvi video ćemo demonstrirati ono stavu. A prvi video da demonstriramo, ajmo sraj. Ajmo. Može, 3, 2, 1. Idemo dalje. Idemo
buđenje sranjina. Ljudi, ja sam se uspavao koliko je bio do sam video. Nemo da spavaš sad, trebamo komentarišem. Ajde ti kreni. Iskreno, jeste dosadan video, ali je jako i zanimljiv što je... Ej, ljudi, realno ono, kad ne znate šta ćete sa životom, pa ajde napravi moje video. Ako nemaš šta da radite. Treba inteligencija za ovaj video, moja IQ ne bi to izdržao, moja IQ je IQ u ove sobne temperature, ja to ne bi mogu raditi. Ali, da, kad ne znate šta ćete dobro napraviti ovaj video, napraviti dobar viral. Da, dosta je viralan video. Jeste dosta viralan. Proslavite se. Preko ovog videa. I ljudi, to bi bilo to za ovu emisiju, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav od Straleta i Anje. Ćao.